Nervin Hančić nam dolazi iz Tešnje, iz Bosne i Hercegovine, ima 18 godina. Tebi koja si otišla, Šaban Šaulić, prva pesma. Ovde u prati se nalaze majka Nerminova i prijateljica. Koja si otišla bez moje volje, tebi kojoj žele sve najbolje, pišem srcem, a ne rukom, jednu pesmu sa porukom. Ostavi mi kraj kamina jednu sliku, čašu vina. Ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Ste malo pre da je bio nekad u nekim novim klincima, kad je bio ono manje. 11 godina, u prvoj sezoni. Pa to je pre 7 godina bilo, da. Pišem srcem, a ne rukom, jednu pesmu sa porukom. Ostavi mi kraj kamina jednu sliku, čašu vina. Ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Ostavi mi u spomenu da ne ljubim drugu ženu. Dva glasa posle prve pesme, Svetlana i Violeta su dali glasove. On ostaje i dalje na istom terenu što se tiče muzičkog ukusa. Šaban Šaulić, to definitivno mu najviše voli. Volila si utrom da uraniš golubove kad slete da hraniš, i sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Značilo mu ono što je ipak bio malo na sceni, ono, kao dete. Da, da, da. Mislim, sad nije toliki strah, valja. Ostalo je na 4 glasa za ovog mladog momka koji nam dolazi odakle i kako se zove. Dobro večer svima, ja sam Nermin Hančić, dolazim iz Tešnja, Bosna i Hercegovina, imam 18 godina. Kako si se lepo predstavio, lepo, Saša Popović ne mora više da daje uputstva, mislim da ste to razumeli. Jesi ti razumio da ostaješ ja u takmičenju? Ja ću Sanja da dam uputstva. Nermin je bio dosta puta na ovoj pozornici, i najviše ga se sećamo iz one serije Fantastic Show. Imao si koliko? 13 godina, 12. Manje, 11. 11 godina pevao je Golubicu. I pevao je i nije u... mi smo doveli Šabana
on to nije znao, Šabon mu je prišao iz leđa i nastavio drugu strofu da peva i kad ga je Nermin video, pa on je... debeli. Molim? On bio debeo. Jesam da. Bio. Ja, sačeća. Bučko. Da. Pa morat ćemo to da pomijemo. I on je u svoje vreme bio stvarno čudo od deteta, eto sad. Yes. Malo i mutiranje i ovo i ono. Pa sad, dobro peva. Ali dobro peva, dobro, da. Jedan. Dobro, da vidimo. Pa, jedan. Evo, Viki hoće da kaže posle pola sata nešto. Pa kad me ne pitaš, ti mene ignorišeš. Kako? Ja tebe da ignorišeš? Pa da, sve moram da se borim da bi nešto rekla. Pa kad ne daješ glas nikom. Sedim ovde kao pa šta da te čoveče. Pitam kad nikom ne daješ glas? Kao scenografija, pitaj me da pričam nešto. Pa ne pitam tebe, uvek pitam Cecu, viš kako Ceca ga... Pa dobro, ja ne stisnem, ali hoću ovog kandidata, jer ovakvog čekam od početka takmičenja. Polako, nisi ti sama, nisam sama, ali on će sa mnom najdelje. Ceco, šta kaže Ceca? Da. Evo ti ga, našto ćeš ti sama da budeš ovdje? Prestani da se izražavaš tako. Ne, dao je šipak. Ja kažem, Viki, evo ti ga na. Kad u redu da daješ šipak. Pa ja mogu da dam šipak. Šta ne bi dao šipak? Sale, ja nemam. A što ne bi dao šipak? Ali Sale, ja nemam pun autobus kandidata. Meni baš ovakav kandidat treba. A Ceca ima pun autobus kandidata. Ma svi oni imaju pun autobus kandidata. Ceca ne može da oprosti, brate, Dimevskog uživu. Znači, Ceca nema autobus pun, ona ima produženi kombi. Dobro. Nije tačno. Ali ja nemam ni, nije tačno. Ni običan kombi. Imaš. Šta kaže Mara? Da. Pa da, Mara, kogo dobro peva? Ali da. Uzmi nekog ko slabije peva. Jednog uzmi ko slabije peva. Pa imam. Ili imam one sa Panikom. Jel uzela Paničara? Koga? Da. Panik Tastara, imam par. Imaš Panik Tastara. Dobro. Jana, nije se Jana izjasnila. Pa ja neću da se povlačim. Nemoj da se povlačiš, ali ništa. 4 od 4. Što bi se povlačio odličan pevač? Šta ti kažeš za ovog... Ovakav dečko treba svima u timu. Ma meni je on super, majke. Si ne glasao za njega. Đorđe. Mili, Snežo. Da. Dobar, odličan. Pritisnite da onda. Da, pritisnite. Nema potrebe. Pa mislim da je bolji izbor tamo. Bravo, on će odabrati, ali evo i mi smo. Ne može on da odabere. Ne može da bira sa 4. Ukoliko mu da znam, jel svetli ovo ili ne svetli? A svetli. Onda ja bih volio, ali sigurno ode kod Musanca. Ali on je, mislim, nezreo da sam odlučuje. Saša, ti treba mi, ja ću i odlučiti. Ti da presečeš, ja molim. Ja ću preseći. Nermin je dobar. Odličan, da. Vidi šta imaš. 1, 2, 3, 4, 5. Pa zaslužano. Đole, ajde, on možda nije, znaš, u toj vrsti... Ne, ali, ja bih propao ako bih ga uzeo. Ne. Ali propao bih 100%. Ali Bosanac da ne snisne, da... Ja sam igrao, ja sam igrao i da taman udarim... Ode zaves, da. Ja da sam znao da je onaj mali, ja bi Boga mi uzeo. Pa ne može, meni će Sale da ga da. Ja ću s njim u finale, čovječ. Ma bre. Da. Ja nisam, Saša, glasao za njega jer bih zapostavio ostale kandidate. Zamolio bih ga da me uči kako se peva to kako on peva i samo bih se time bavio. Dajte mi backstage, molim vas. Da vidim tamo boju i ko je. Da, ovde imamo... Mamu i... Drugaricu. I drugaricu. E, da. Mama, skinite masku slobodno. Da. Šta mislite, gde bi Nermin trebao da ode u koji tim? Šta vi kažete? Jako je skup odgovor, malo pre mi je rekla. Pa, kažete. Da. Je rekla? Da. Mogu vam reći šta je Nerminova želja? Šta je? Marija. Marija. Dobro, Marija, isključi se onda. Ja ću samo da kažem. Ona se isključi. Odma. Ovog trenutka. Ništa novo. Ići ćeš, Nermine, ideš kod Viki. Toliko te želi da ideš kod Viki. Zadovoljno, nego šta? Ma bravo, momče. Zaista. I ponašanje, i pevanje, i energija. Ovaj dečko ima mnogo toga da pokaže ovom show programu. Bravo, Violeta, čestitamo i tebi. Hvala. Ajmo da vidimo još ovih par kandidata kako ćemo njih da rasporedimo. Ajmo još to da proverimo.